George? Ovo je mama braze. A ovo je tata braze. Pepa braze. Na drvetu učica na... Pepa i George su došli u posetu baki i deki prasetu. Lako prase! Lako prase! Zdravo, mališani. Pre nego što uđete, morate da izujete blatnjeve čizme. Da, pako. Pepa, George, vidite šta sam napravila. Male zavese. Čemu služe male zavese, bako? To je iznenađenje. Da li želite da vidite šta vam je deka prase napravio u bašti? Da, hajde! Deko prase! Deko pase! Zdravo, Pepa, George! Vidite šta sam napravio za vas. Kućicu na drvetu. Kućica na drvetu? Za George i mene? A male zavese su za vašu kućicu na drvetu. Ura! Pepa i George vole svoju kućicu na drvetu. Ko želi da uđe prvi? Ja! Upadaj! Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu! Ja sam u kućici na drvetu! George, da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu? Šta? Ko je? Malo prase po imenu George bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatnjave čizmice. George, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? George? Da, ko je to? Mama prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku, onda ćeš moći da uđeš. Shvatam, a koja je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je... Tatin veliki stomak! Razumem. Kaži lozinku. Tatin veliki stomak. Tatin veliki stomak! Mislim da je to glupava lozinka. Mama, pre nego što uđeš u našu kuću, moraš da izuješ čizme. Naravno! Ima mesta i za tatu. Moraš da kažeš lozinku, tata. Mogu li da kažem drugu lozinku, molim te? Ne! Pa, dobro. Tatin veliki stomak. Tako je. Sada možeš da uđeš, tata. Izuj čizme. Mislim da ne mogu da prođem kroz vrata. To je zato što ti je stomak prevelik. Znam. Tata prase može da uđe kroz krov. Pepa, George, mama i tata prase su u kućici na drvetu. Bako, ja volim našu kućicu na drvetu. Više nikada ne želim da izađem. To je lepo, Pepa. Ali da li si sigurna da ne želiš da dođeš u moju kuću? Ne, hvala, bako. U tom slučaju, deka prase i ja ćemo morati sami da pojedemo domaće kolače. Kolači! Prase! Evo mojih domaćih kolača. Ali ako želite da uđete, morate da kažete lozinku. To je lako. Tatin veliki stomak. Tako je. Ja i dalje mislim da je to glupava lozinka. Hahahaha.